Bože, koliko glup naziv. Svesna sam toga. Ali sam osetila dozu cringe-a kad sam htjela ovako nešto da napravim, to jest ovaj naziv i sve. I uopšte ovaj video i onda kao, aha, cringe, lampica se pali, moraš da prevaziđeš to, inače nećeš prevazići ništa, samo će se gomilati. Tako da, sad ću vam objasniti sve o čemu se radi. Storytime. Ja ne kupujem baš dosta često stvari, neke lepe sebe onako za izlazak, da budeš slatka, ja to tako zovem. Zato što i ne idem često na takva mesta, to jest ne izlazim često, ono, radim i to je to, fuck my life. Ali, preno 4 godine kupila sam ove čizmice, vidi kako su lepe. Vidi kako su lepe, ta boja, dužina, štiklica, sve, super strava. Ali ja sam to kupila pre jedno 4 godine, možda je prošlo i više, stvarno ne mogu da se setim, ali znam da sam ih nosila 3 puta. Možda je bilo 4. ali se za tri puta sam sigurna, imam slike da dokažem. Znači, ne nosim ih često i nisu baš udobne jer je štikla, ne može biti baš veoma udobno. Listam ja Instagram i naletim na ove lepotice. Čekajte, s druge strane. Znači, molim vas, kožne, vidite štiklu. Znači, ljubila sam. I kad sam ih videla, znači bila sam i ovo moram da imam, a onda stanem kao šta će mi, nećeš nigde da ideš. Uglavnom, to je neki moj odnos sa novcem koji ja moram da prevaziđem. Možda ćemo pričati o tome uskoro. I odlučim ja da kupim te štikle i nosit ću ih, kao ja to sebi kažem. Čizme su stigle, ja sam ih obula i onda sam skontala koliko su fucking visoke, mislim, pogledajte razliku u štiklama. Razlika u štiklama je velika. Zapravo nije velika. Ok, možda je centimetar razlika, nisam iskontala. Ali je jedna debela, druga je tanka i onda je to velika razlika. Mislim, devojke, znate. Neću da vam znate o čemu se radi. Obola ja čizme i gledam, au, brate, noga mi ovako stoji, znaš, nije baš udobno. Ne znam šta ću da radim. A to večer sam baš trebala da izađem i rekao, ok, ništa, nosit ću ih večeras, pa ćemo videti, vidjet ćemo šta će biti. I ja ih obujem. I kažem mami, bila sam kući tada, u Beloj crkvi, i kažem, rekao, jo, mamo, ja mislim da ću ovo da vratim. Ovo, znači ja nemam pojma kako ću ovome da hodam, ni kako ću da ih nosim, a ne volim da nabadam, ono, ili nosi ko čovek štiklu, mislim kao žena, lepo, ili nemoj ni da nosiš. Kaže ona, pa dobro, hoćeš da vratiš, ako pa ne znam, ajde bolje da ja njih nosim to jedno veče, pa ću vidjeti, ono, možda ih dam na moje krpice ili tako nešto, ako budem odlučila da baš moram da ih prodam. I ja ih nosim. I stvarno su bile, mislim, nisu baš najudobnije. Velika štikla, tanka je, a ja nisam štiklu nosila od aprila prošle godine. Ja mislim da sam aprila prošle godine za svoj rođendan, ne mogu da se setim. Mi smo izašli, ali ne mogu da se setim da sam štikle nosila, verovatno jesam. Znači, ono, nisam imala ni praksu, noga mi nije navikla ni ništa. 2,5 sata sam ja tamo cupkala. Bolela su me stopala, ali sam uspela da hodam. Prilično fino. Ali su me bolela stopala. I okej. Dođem ja kući i skontam jednu stvar. Kad sam kupila ove sive čizme, bila sam u fazonu kad ću ja to da nosim, štikla je i tu te boli stopalo, zato što pogotovo ako hodaš puno, nije baš sad nešto najudobnije na svetu, jel? Štikla. Kad sam kupila to, ovo mi je bilo, znači bio mi je to neki kao plafon što se tiče mojih štikli, što se tiče moje nošnje i koliko sam ja tolerantna na taj bol i na tu, znači ja dotle trpim i više, znači to je to. Kad sam uzela ove crne štikle, čizme, bilo je bolno. Bilo je mnogo više bolno i mnogo više neprijatnije, ali dobro, nosila sam ih samo jednom. Bilo je mnogo gore nego kad sam nosila sive čizme. Međutim, ja sam nosila to samo jedan izlazak, ali sam navikla. Ne znam, brzo, otko znam.
Navikla sam i mogla sam lepo da hodam. Znači nisam nabadala. Shvatila sam jednu bitnu stvar u životu. Znači meni su sive čizme bile maksimum. Moj maksimum. Preko toga nisam mogla. Nisam mogla veću štiklu, nisam mogla tanju štiklu. Znači to mi je ono krov, nema dalje. Nema dalje. Međutim, ja to dugo nisam nosila i odlučila sam da probam nešto jače. Da uzmem ove crne čizme koje su veća štikla, tanja štikla, znači mnogo gore. Obe su ravan džon. I skontala sam da ja mogu da naviknem i na to više. Ali sive su mi bile krov, plafon, nema dalje. Međutim, kako sam ja uzela sive čizme? Moj krov se pomerio. Meni su sad sive čizme, mogu svaki dan da ih nosim. Samo zato što sam probala ove crne. Da nisam nosila crne, meni bi sive bile plafon, nema dalje. Pošto sam probila to i otišla gore i krov se pomerio gore. I ja, moja tolerancija na bol i moje sposobnosti na štiklama, ajde tako da kažemo, ja to sve onako gledam kroz život. Znači, ne možemo da radimo jedno te isto i da nam to bude uvek kao plafon. Plafon dodirneš u jednom momentu. Znači, kad obuješ štikletine na 2 sata, 3 kad izađeš. Sljedeći put kad ih obuješ, to više nije plafon. Znači, plafon jednom, u plafon udariš jednom, ne udaraš non stop i tu kao skočkica u plafon. Znači, u plafon udariš jednom. Čim pređeš na nešto drugo, ti pomeraš granicu i ideš dalje. I sve ovo ispod i ove crne cipele, bože čizme, i ove sive čizme će biti nešto mnogo lagano kad ja krenem na nešto drugo. Na štulama, na primjer, kad počnem hodam. I tako je i u životu. I to sam baš skontala, znači, jutro nakon izlaska. Pričala sam sa mamom o tome, rekao, čoče, kako tako i u životu, znači, držiš se nečega, imaš svoje neke granice i kao neki svoj plafon. I tek kad gurneš sebe za jače i za više, ti tek onda skontaš da ti onaj prethodni plafon sad, tralala, možeš svaki dan da radiš, tako. To sam primetila i na svom poslu, jer nešto što mi je ranije bilo nenormalno puno, moj organizam je navikao da radi tako i na taj način. I sad, kad mu dodam još više obaveza, ja ću pogurati tu granicu, ali će mi onaj prethodni deo posla biti kao, pa dobro, radilo se to 100 puta, navikli smo, nije mi više to plafon. Nadam se da ste skontali što hoću da kažem. Znači, moramo da probijemo granicu i granica se probija jednom. I onda sve ono što vam je do sad bio plafon i granica, više nije. I to je jako cool. Zašto? Zato što moramo da probijemo granice. Zato što moramo da probijemo granice. Kako sa štiklama, tako i u životu. Zato sam rekla, čizme su mi promenile pogled na život. Jer jeste stvarno tako. Koliko god ti radio sad, na primjer, imaš obaveza. I to ti je ono krajnja granica, tačka raspadanja. Ja sam imala tu tačku raspadanja sad u decembru. I zato sam uzela odmor od mjesec dana, jer plafon. A sad ću imati još više posla. Ali ja sad znam da ja to mogu i da sam do sad mogla ovo, samo što treba malo pametnije sa sobom. I idemo, guramo granicu, idemo dalje. Ali, kako da kažem, dokle god mislimo da nam je siva štikla plafon, i ti misliš da ti je siva štikla plafon 4 godine. 4 godine. Dokle god ne probiješ plafon sa crnom štiklom, ti ćeš misliti da ti je siva plafon. I tebi će zapravo siva biti plafon. Probi plafon štiklom većom i tebi će sve ono ostalo biti lakše.
ali moraš da probiješ plafon. Ne možeš da se držiš jedne iste štikle konstantno. Ne možeš da se držiš jednog istog posla, jednog istog nivoa i da kažeš to mi je plafon. Ne, plafon dodirneš jednom. I kraj. Posle se menja. Posle navikavaš na taj deo malo ispod plafona i onda guraš dalje. Da bi išao dalje. I onda taj plafon koji si jednom postigao, sad ti je ništa. Eto. To sam htjela da podelim sa vama. Mnogo mi je zanimljivo. Ne znam zašto morala sam to da podelim sa vama. Bukvalno to je to. Eto. Nadam se da sam vas malo zamislila. Vidimo se.